Zdravo, moje ime je Anja Mit i danas ću komentarisati svoje Instagram fotke. I ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Dobroveče. Ja i evo Dušan Kaličanin i ja. Dušan Kaličanin je moj najbolji prijatelj i moj najluđi prijatelj i jedan od najiskrenijih prijatelja. I hvala ti, Dule, što si tu. Stvarno, Dušan i ja imamo dugodovštinu kako izađemo iz kuće ili kako se čujemo na telefon, počevši od uzimanja televizora ispred kontejnera koji je on našao. Video je televizor, rekao, jao, sele, tako se zovemo sele, vidi televizor. Rekao, Dušane, da taj televizor radi, taj čovek ga ne bi izbacio na ulicu. Kaže, možda je to neki dobri čovek koji ima više novca pa je sebi kupio bolji, pa sada da nekog usreći. I ja nasednem na to i ja zovem taksi, mi pakujemo tu plazmu u taksi. Dolazimo, televizor radi. Tako da to je osoba koja, od koje treba mnogo naučiti. Joj, Bože, divna slika. Divna slika kao ja, nego divna slika zato što je jako obeležila jedan emotivni trenutak, a to je kada sam posle 7 meseci stala na scenu. Ponovo, i to je neopisivo osjećaj zaista. I ovo je bilo kada sam stala i raširila ruke i napunila bukvalno i stomak i um i glavu svoju i sve koliko znači ovo. Dobro, ovo je sa snimanje emisije Nikad nije kasno. I ja stvarno volim tu emisiju. Ovde mislim da je to negde emisija za malo starije, za stariju publiku, za starije učesnike, da, ali evo ja kao 28-godišnjakinja se uvek rado da zovem i kada me pozovu da odem u žiri, stvarno mi je jako lepo tamo. I u toj emisiji sam prvi put otpevala pesmu Sitnije cile sitnije od Lepe Brene koji imaju veliki broj pregleda na YouTube-u i baš mi je bilo lepo. Anja Mit i Maša Mit u teretani 4 puta godišnje, a onda slika 48 fotografije i kači narednih 6 meseci. Priznala sam, to je moja laž. Volim da treniram, ali više volim da se slikam. Ja stvarno moram da se zahvalim svojoj genetici, majke mi moje. I od malena sam bila u sportu, u modernom baletu, pa onda mogu i da se opuštam sa vremena na vreme. Idem u teretanu par meseci, pa ne idem par meseci, pa idem, pa lažem trenera par meseci, pa lažem sebe par meseci, tako ja treniram. Šta je različno da su bile u seriji istine i laži, koja je tvoja najveća istina, koja je tvoja najveća? Moja najveća istina je da obožavam da glumim, da obožavam svoj posao i da obožavam iskrenost kod ljudi i dobrotu kod ljudi. A najveća laž kod mene, pa evo, ovo može da spadne u top 3 laži. To bi bilo to. Preživela sam. Nastavite da me pratite. Koji me niste zapratili, slobodno to uradite. Super je, veoma je cool. I vidimo se nekom drugom prilikom.